Verujem da će politika koju vodimo sve ovo vreme dobiti podršku građana. To je politika modernizacije zemlje, jedne ozbiljne, sistematične promene institucija, pravila ponašanja, nekoliko vrlo teških i bolnih reformi je završeno ili je privedeno kraju i u ove 3 godine, mislim na reformu pravosuđa koja je dobila veoma, veoma dobre ocene i od Evropske unije, koja je ogromna, ovde polemika bila u zemlji oko svega toga. To je dobar primer samo zbog toga što je na jedan uspešan način završen ovaj proces, je država došla u sposobnost i kapacitet da se obračunava sa najtežim oblicima kriminala, sa najtežim oblicima organizovanog kriminala, da završava svoje obaveze kada su ratni zločini u pitanju. Srbija je bila nesposobna zemlja za to pre 3,5 godine. Mi danas smo zemlja koja je sposobna sa svojim sudovima i tužilaštvom i tužilaštvima da sa ovim problemom izađe na kraj. I tako i sa drugim oblastima. Borba protiv organizovanog kriminala, vrlo ozbiljan proces suzbijanja korupcije, modernizacija zemlje, još jednom da kažem, koja je jedini način da mi otvorimo našim građanima prostor da mogu da žive bolje nego što je sad. To je jedan vrlo jasan plan koji Demokratska stranka imala i pre izbora koji su bili pre 3,5 godine ili već koliko, koje ima i sad. I ja verujem da sa političkim saveznicima koje i sad imamo, da ćemo mi dobiti mandat građana da nastavimo tu politiku i da je ubrzamo i u naredne 4 godine. Tako da ne očekujem da ćemo imati bitne promene. Oni koji su sad u opoziciji, mislim da će u opoziciji ostati i da ćemo posle videti na nekim sledećim izborima kako će se razvijati stvari.